Marko, sve je bilo, rekao bih, na svom mestu, sigurna pobjeda, 15 razlike, vratio se Raške, videlo se da se drugačije smireni igra kad je on u igri. Nijedu trenutka nismo strepili za pobjedu, tako da sve čestitke tebi i momcima. Znači, mi smo uradili sve ono što smo se dogovorili iz slačionica, da kažem, i to je dobro išlo, jedno tri četvrtine, u zadnjoj četvrtini su počeli da nas jure sa udbajanjem sa prvog pasa, tu se nismo dobro snašli, primili 28 poena, znači odbrana je bila dobra do zadnje četvrtine, da kažem, gde smo malo posustali, primili neke glupa bacanja, te male faulove loše iskoristili, dali su nam bacanje, posle su šutnuli i suviše mnogo, da kažem, i ušli u neku, da kažem, trzavicu sa rezultatom. 10 razlike, mnogo u košarci. Da, izvini, ali tada, baš u tom periodu, nekako sudije dozvolili neku otimačinu. Bilo je tu na ivici, znate da ne male ragbi utakmice. Znači, moramo budemo svesni da se košarka igra grubo i da je to grub sport i da što pre to shvatimo, bit će nama lakše, u našem dvorištu bit će lakše, mi ćemo da naviknemo na te duele i mislim da je bilo sve kako treba. Lazar se vratio, videlo se da nam puno znači za naš roster, bili smo smireni, dobro smo izgledali, proširili smo roster, da kažem, i sa nekoliko mlađih igrača, tako da, kao što smo rekli da će da izgleda, to sve bolje i bolje i tako izgleda. Htio bih da čestitam ekipi Radničkog na feri korektnoj igri, želeo bih puno sreću u nastupu prvenstva, nadam se da će da igraju dobro i da pobeđuju sve osim nas, normalno. Zaboravio sam da pohvalimo malog Vladu Stefanovića. Tako je, ne, ja ne volim da hvalim. On je dobio aplauz za dobro, ali on je ipak... Ne volim da hvalim, Vlada i svi ovi momci vredno rade, neko dobije nekad veću minutažu, nekad manju minutažu. Probao sam da razigram što više u drugoj četvrtini, pa su spustili rezultat. Nisam hteo da se kockam, prvi deo je prvenstva, trebala nam je razlika da bi u revanšu kod njih tamo bilo teže nas odraniti. Marko, sve čestitke. Pa.